Dan. Srećan rad. Da se živi i zdravi. Evo ja ulazim prvi u polikliniku. Ajde, daj Bože, sreću odavde sve zdravi ljudi da izlaze. Svaka čast. Halo, Alvera. Idu radovi brzo. Idu. Izašli ste iz Semelja. Jesmo. Cigla po ciglu. Da. A šta je ovo? Lift. O, lift, a? A, svaka čast. Svaka čast. Pogledajte kad je dobra organizacija, kad sve ima, onda ide brzo. Pitam ja mog prijatelja sa kojim se rađem u ovoj firmi. Kaže, radi se turbo. Evo, radi se turbo, ništa ne dosta. Sve je tu, sve je spremno. Mašine čekaju. Radnici ko u mravinjaku. Lepo vreme. Krajem avgusta, poliklinika. E, posle toga će biti prijem, ko će ovde da radi. Treba znati, pa onda kad dođe trenutak nešto dati i ostaviti svom gradu. Poklanjanje je dar Božji. To ne ume svako.